Da se sve može kad se hoće i želi, dokazao je Jakov Mladenović, učenik osnovne škole Desanka Maksimović u Čokotu, koji je osvojio prvo mesto i pokupio sve simpatije publike na Majskoj pesmi. Naime, prema odluci stručnog žirija, kompozicija Možda ljubav Zorana Đorđevića u interpretaciji Jakova Mladenovića proglašena je za najbolju na ovogodišnjem 48. festivalu dečije muzike Majska pesma. Jakovu je pripalo i prvo mesto u kategoriji najboljeg interpretatora. Šta me to privlači kod tebe? Da li su neke slične teme? Isti smo i srodni po svemu, a ti ipak odlaziš njemu. Jakove, kaži ti meni, pobedio si, najbolji si na Majskoj pesmi. Šta si ti pevao? Pa pevao sam pesmu Možda ljubav. Jesi očekivao da ćeš da pobediš? Kako si se osjećao tamo? Pa, osjećao... Izvinite. Pa osjećao sam se super. Aha. A ko je tebe vežbao? Ko te pripremao da pevaš? Pa, joj, sam malo promukao, izvinite. Pa, terao me Brana. Brana. Da. I ja se sećam kad smo nas dvoje pričali, pa smo pričali o drugim stvarima. Nisam znala da i ti lepo pevaš. Kad si otkrio da lepo pevaš? Pa, to je bilo još kad sam bio mali, kad sam imao godinu. I to je tako. Otkrio sam tako da lepo pevam i... Šta najviše voliš da pevaš? Pa sve, sve, ništa, sve volim najviše. I kad si bio tamo u hali pa si čuo drugu, decu, pa jesi razmišljao ovaj, ma neko će drugi da pobedi, neću ja. Šta si razmišljao tamo? Pa moja majka, sam ja razmišljao da će neko drugi da pobedi ili tako nešto smo. Razmišljali smo da će neko drugi da pobedi, ali mislili smo da ću ja prvo, pa... Pa onda neko drugi. Da. A kad si čuo svoje ime, Jakov Mladenović, jao, šta se tad dogodilo? Tad sam krenuo da plačem. A, toliko si bio srećan da si počeo da plačeš. Da. Jesu terali ponovo da pevaš pesmu, da izađeš na binu i ponovo? Jesu, jesu, terali su me ponovo. I pevao si? Da. Kaži ti meni, Jakove, ti si još mali. Mnogo toga ti znaš i u mnogim predmetima si ti dobar. Ma ti bi mogao da budeš i pevač jednoga dana. Šta misliš? Pa ne znam. Ne? Što to? Ne znam, pa mogu bi da budem. A šta drugo osim pevanja voliš? Volim, osim pevanja drugo, volim... Pa sve volim, ništa drugo, sve volim. Profesorka, kako je tekla sva priča? Ja sam zaista oduševljena i srećna što je Jakov pobedio na Majskoj pesmi, a vi ste ga pripremali. Da, ja već skoro, od Jakove četvrte godine radim sa njim zapravo, radimo pevanje i mi iskreno nismo očekivali ovaj plasman. Jakov je jako vredno radio, trudio se. Sve je krenulo od audicije kada je raspisan konkurs za 48. majsku pesmu i Jakov je na moj predlog otišao na audiciju i eto dobio je pesmu i onda smo radili, radili, radili. Dobio je jako zahtevnu kompoziciju,
koja je i tehnički zahtevna i, da kažemo, i sam tekst jeste primeren njegovom uzrastu, ali ono što je najbitnije je da se njemu pesma ta dopala i da je on žela da radi. Vi ste radili sa drugom decom. Je li se razlikovao taj rad sa Jakovom od druge dece? Pa s obzirom da sam jako dugo u pevanju, moj rad se ne razlikuje. Ja podjednako radim i sa decom koja su, da kažemo, eto kao Jakov, ali i deca koja su tipičnog razvoja. Jakov je jedno jako, jako, jako talentovano dete, ali ima svoj jedan karakter i često se dešava da imamo neke nesuglasice, ali ih vrlo brzo rešimo. Jakov je, dakle, muzički vrlo talentovan. Mogu bi on nešto u životu u oblasti muzike da uradi? Jeste, Jakov je jako talentovan. Već smo krenuli sa muzičkim opismenjavanjem i radimo na tehnici glasa, tako da se ja iskreno nadam da će Jakova prepoznati jedna scena i ide jednim dobrim uzlaznim tokom. S obzirom da je jako mali, da kažemo, on je sada treći razred u osnovnoj školi, tako da tek pred njim put. Jovana, nas dve smo se videle pre 3 godine otprilike i pričale o problemima koje imate i vi i Jakov, a naše dete pobedi na majskoj pesmi. Kako se osjeća mama? Pa ja prosto još uvijek ne mogu da verujem da je Jakov postigao uz sve prepreke ovakav uspeh. Presrećena sam i dalje nemamo podršku koju treba da imamo, ali mi rastemo uprkos svemu. Kako ste se osjećali kada su rekli Jakov Mladenović pobednik majske pesme? Pa, ponosno i kao da se to ne dešava nama. A inače, rekao ste, problemi ostaju. Nas dve smo razgovarale i o ličnim pratiocima i o personalnim asistentima i o svemu onome. Kako tu teku stvari? Pa, stvari su iste kao i pre par godina. Ništa se značajno nije promenilo na tom polju. Kroz sve se borimo sami, ali bez obzira na prepreke i barijere, one zato postoje da ih mi rušimo, rušit ih, mi rastemo, a drugi bi trebali da uče. Ali nije jednostavno, Jovana? Pa nije, ni malo nije lako, ali uvek najjači vode najteže bitke i izađu kao pobednici. Ali ja verujem da ovim što je Jakov pobedio, da je sve muke i nevolje u prethodnom periodu vama pokrilo. Naravno, što ja kažem, sve to loše nekako se trudimo da zaboravimo i ovo je kao neka jagoda na torti celokupnog nekog 10-godišnjeg rada sa njim i nadam se u budućnosti još većih uspeha. Jakov je na primjeru dokazao da može sve što i njegovi vršnjaci koje nazivamo decom tipičnog razvoja, a Jakov spada u grupu dece sa teškoćama u razvoju. To mu međutim nije smetalo da bude najbolji, što u prevodu znači da su njegove želje i htenja jednake kao i kod ostale dece, samo što Jakov mora da uloži više truda kako bi stigao do cilja. I matematiku je hteo svojevremeno da uči, pa mu je njegov nastavnik u Čokotu Filip Klein, koji svakodnevno radi sa njim, osmislio aplikaciju Oseti matematiku, koja mu pomaže da što lakše i bolje savlada gradivo. Jakov je veoma bistro i uporno dete koje ni sekund ne miruje. Iako slep od rođenja, stekla sam utisak da sve vidi. Na svoj način. Nedostaje mu samo mala podrška društva kako bi išao napred. Na majskoj pesmi je dokazao da može i sam da dosegne uspeh, ali smo mi zakazali u nekim drugim stvarima koje bi mu olakšale život.